Ali ja nisam takav. A nego kakav si ti? Ozbiljno ti kažem. Kunem ti se. Šta misliš čemu sve ovo? Ne znam. A? Ne znam. Pa zato da ispravim sve to što su zakuhali drugi. Zapravo uopće ne razumijem zašto bi se iko tako petlja između dvoje ljudi. Jednostavno ne razumijem. Nije. Ajde, dozvoli barem da ti vrati medalju. Kako si ti uopće zna za to? Nemaš pojma koliko mi znači taj medaljan. Vidim. Hvala ti. Jel to znači da je isprika prihvaćena? Ne znam, od kad sam te upoznala, život mi se raspada. Lara, ozbiljno ti kažem, nemaš se čega bojati. Kunem ti se. Moraš mi vjerovati. Mislim, ako ti želiš, ti odi. Nikom ništa. Dobro, možda ćeš mi ipak malo slomit srce. Samo malo. Malo, ali... Koga briga za ovakvog idiota kao što sam ja. Ali ja bi ipak da ti ostaneš. Šta kažeš? Hm? Ajde, zvoli. Te više nisam tila vidjeti. Nije tebe. Pa šta je onda ovo sad? Sad ne mogu izdržati.